kao i šala. Za dom, evo ja sam za dom spreman. Pa nije to mišljenje. To nije ni šala. To je, kako bi to smo rekli, to je parodiranje svake moguće šale. Da ti na kostima Jasenovca zbijaš što sobe. Pa si ti svestan, čoveče, što radiš. Pazi, i Rambo Amadeus je u Zagrebu na koncertu nekoliko puta viknuo, jesmo li spremni? Ovi su spremni. Jesmo li spremni? Spremni. I on zapeva, spremite se, spremite četnici. Ni to nije u redu. To su, znaš, ti kao štosovi, vicevi, kojima jednostavno nema mesta. Neukusno je to. I šta ćemo reći sad? E, Rambo je junak što je u sred Zagreba to rekao. Neće to reći. Neće reći. Nije mu to bilo potrebno. Ali to ti je, daži, to jednostavno, pošto su se svi kriterijumi poraspadali, mi više nemamo osjećaj da kažemo šta je korektno, šta nije korektno, šta je dobro, šta nije dobro, šta se govori, šta se ne govori, jer pametan čovjek, definicija pametnog čovjeka je jednostavna. Pametan je onaj koji zna šta, gde, kad, kako. I kome? Pametan čovjek to zna. Glupak ne zna. Ili pokvarenjak neće da zna. Ali zato će da se krije diplomom, ovim, onim. Pazi, ko ovaj idiot, otac ovog malog Kecmanovića, koji kaže roditeljima, pazi, budalu, prostačina jedna. Prema meni morate se odnositi poštovanjem zato što sam ja doktor. Ej, pazi, to, kaže, koliko ljudi shvata da je to idiotija? Lafe, ti nisi ovde doktor. Ti si ovde otac jednog malog ubice. I ovde ispitujemo tvoju odgovornost kao oca, što nema nikakve veze s tvojom diplomom i titulom. Možda budeš akademik nauka, to nema nikakve veze s tvojom titulom. Ovo samo ima veze s tobom kao individuom i tvojom ulogom oca. Sikter. Morate da se ponašate, kako da se ponašam prema njemu s poštovanjem kada je dozvolio sebi da mu sin postane ubica? Kako da ga poštujem? Kad nije čuvao oružje, kad je mali uzao oružje. Pa kako da ga poštujem? Pa ima da rombijaš, da tutaš kamen sunce ti 20 godina, bre. Pa što nisi preuzeo mere? Još si ga vodio u streljanu da uči da ubija, ja. To je učenje da ubija, on gađa u metu, ali na meti je nacrtana kontura glave, ljudske glave. Pa ja sam završio taj kurs, znam šta se radi tamo. Ali ja sam tamo bio matar sa 40 godina. Ja imam oružje u kući. Pa je bila policija pre dve nedelje da prekontroliše. Kako, gospodine, kad si im pokazao, kaže svaka čast, u redu, zapisnik je otišli. Kod mene ne može niko da dođe do oružja, sve mene. I sad ti tražiš poštovanje. Pa ti majmune, jer shvataš šta je tvoj sin uradio? Pa ova država ne shvata šta je taj mali uradio. Ja to ja kažem, čekao bi da napuni 18 godina i onda bi mu sudio, njemu sudio. Ne samo roditeljima, roditelji sad u tamnicu. On bi meni bio u ustanovi dok ne napuni 18 godina. Kaže, e pa ne može, pa maloletni su ti koji prave te prekršaje. Pa ta, za takav prekršaj se ne pušta, nego se čeka punoletstvo. Jer zastareva zločin. Ko je spreman da mi kaže da zastareva? Pa ne, kad napuni 18 godina, puj pike ne važi. I zbog ovog idiotskog tretmana, u kome učestvuju isto naši pedagozi i psiholozi. Mali, postavi pitanje i juče, kad ću kući? Postoje to pitanje već peti, šesti put. Što vi mene ovdje držite? Kad ne možete da mi sudite? Mali bi teo vada da ide u školu. Tu isto školu gdje je pobio djecu. Ali ne shvataju ljudi šta je uradio. Kaže, čekaj, jel došao do toga? Jel to shvataju samo roditelji ubijene djece? Pa kakvi su mi to ljudi postali, bre? Pa mi nismo ljudi. Pa nema osjećaja empatije, uživi se u ulogu toga roditelja. Koji je izgubio sina, čerku. Zbog čega? Zbog idiotije, budalaštine, što je mali kvrcenlo u mrgavi otišao u majčinu. Koji je napravio spisak koga će da ubije. I sad i njegovom ocu je važnije poštovanje prema njemu.
Ma to je da ga pljuneš na licu mesta, bre, tamo pred sudijom. Ti tražiš poštovanje. Pa ti da zaslužuješ poštovanje, ne bi ovdje bio. Ja sam doktor. Šta ako si doktor? Šta ako si doktor? Pa ima doktora ko plebe. Za bacanje imamo doktora, a nemamo jedan pošten univerzitet. Ti si doktor. To je bilo nekad. Su ljudi tresli, pazi, ne tresli na titulu doktora, na titulu magistra. Moj otac je dobio stan u Podgorici u kome je bio magistar farmacije pre nas. I na vratima piše MRPH. Ja nisam znao šta je to, bio sam šesti razred osnovne škole kad smo menjali stan. I piše MRPH. Sjećam se da je bio sreten, prezime sam zaboravio. Rekao, šta je ovo MRPH? A onda su mi kaže, on je magistar farmacije. Magistar farmacije. A sjećate se ono u vrućem vetru kad onaj dolazi sa šurdom, sa ženom da vidi stan. Da. I kad kaže, ovo je sramota. Da. Stan sa belim pločicama da daju meni. Magistru. Magistru, da. I onda šurdu pogledi. Pa ili bi vi uzeli ovo? Da. A šurde, onda su već bez djeca da su useli, jel? Ma, jo. No, kakvi ba ne, tamo, eto. A meni magistru to da nude. Pazi, to je 80. godina. Da, tačno 80. da. Kada je magistar bio cenjen. Jer ja sam na ulazu imao komšiju magistra koji je umro. To je bio poštovan, to je, kaže, komšija je magistar. A doktor, čoveče, vanredno stanje je bilo kad se pojavi doktor među ljudima. Prodavnici, bilo gde, ne traži čovjek ništa. Sve prodavnice, prodavačice, daj mu prednost, kaže, nemojte molim vas, kao ono ozbiljan čovjek. Neće preko reda. Samo budala i hoštaplerčina ide preko reda zato što je doktor. Tresli su se. Doktorat steći. Pazi, koje je sada došlo vreme da se doktorima smeju i komšije. Ne smeš da staviš na vrata da si doktor. Če reći, šta je komšije, ti si doktor, a? Koliko vas ima ko plebeva i ko buva, zemlji sve teže. Što se nauka više brine za državu, da. Ona sve više propada. Jeste videli možda jedan, to je pre bio snimak, kad su bili u duelu Dragan Marković Palma i Jorgovanka Tabaković. Tad su bili na suprotnim stranama, pošto je tada Palma bio sa Dačićem, sa Tadićem. I oni razgovaraju i sad kaže Jorgovanka, kaže, ja sam doktor, kao ovaj, i onda ovaj Palma kaže, je li bre, kaže, doktorka, pa koliko si bolnice izgradila, kaže, pa nek čoveče, ja sam doktor ekonomije, ma doktorka, čuješ, ja sam izgradio, ne znam, toliko i toliko bolnica, vrtića, kaže, kakva si ti doktorka, kaže. Koga si izlečila? Da. To je ta priča o doktoru. Pazi šta naši ljudi ne razgraničavaju, ali pogotovo inteligencija. Ne običan narod. Ja moram da budem oprezan prema običnom narodu zato što ga ne poznajem dovoljno, jer nisam među njima toliko. Ali ovu branšu poznajem. To nepoznavanje razgraničenja ide iz bezobrazluka i zloupotrebe funkcije. Znaš. Sad ja kao doktor dođem u banku, poštu, u marketu i sad moram stojim pred kasom. Red je, čitam red i sad nije red da stanem ispred sad svima da se tu namećem, da idem preko reda i ja stanem i čekam. Meni ne piše na čelu ko sam. Kao što nikom ne piše. Sve to u redu. Znaš, kod mene je, imao sam slučaj, kod mene godinu je bilo onaj šalter za pakete. Znaš, i ove pošiljke, te posebne, ekspresne, taj šalter je uvek slobodan, ovde gužno na tri šaltera, ovo je slobodan, ti ako treba da digneš paket, ili da šalješ paket, da, ideš direktno tu, ne čekaš. Da. I tako ja dobio nešto, mi dolazi, i ja krenem direktno, nisam znao da su promenili pravila. Kaže, gospodine, tamo je red. Kako rekao, tamo, pa ovo je za pakete, kaže, nema veze. Pa kad došao je bilo tako, kaže, više nije, pa jedan komšijer, dobro, kad nije, još tako. Tako, red, gotovo. Posle sam pitao šeficu, počekaj, što ste to uradili, tako dalje. Tako da bi svi sve radili. I ova koleginica na paketima radi sve. Da, svi rade sve. I kod nje uplaćuješ, kod nje dižeš pare, kod ovih ostalih. Svi rade sve.
Nisam znao. E onda je to jedan čovjek pomenuo na ovim društvenim mrežama. Evo, profesor bio, kako je lepo postupio, kao eto, on nije znao, pa je li dobro, pa nisam znao. I sad imaš ovo, a ovi titulaši, znaš, oni znaju da idu preko reda. I sad sam mislio, šta, ovo je stoka, baš mi briga za njih, ja ću preko reda. A pošto ljudi znaju da ćute, nameće se tip, ja to pričam često, to je poučen strašno. Ali ova službenica to primetila. Znaš, i kaže, gospodine, red je tamo. A on kaže, znate li vi ko sam ja? A ona, molim, ja sam doktor nauka, profesor. Kaže, gospodine, red je tamo. Ona njemu. Jeste vi čuli ko sam? Jer jesam, ali znate li ko ste vi? Ona njemu kaže, vi ste ovde stranka, kao svi ovi ostali. Prema tome, tamo! A on, kao visoka kultura, koja zaslužuje da ide preko reda, kaže, kakva si da bi te jebo? Moram da upotrebim rečanic. A ona potpuno žena mrtva ladna kaže, i za to morate da stanete u red. Niste jedini kandidat. Poklubi. Da je on čovek imao po 10 grama, on bi izašao, ne u red, nego izašao bi iz pošte više. Ne bi smeo tu da dođe. Pa bi došao kasnije, tamo kad ljudi dođu koji nikad, koji nisu čuli. Koji ga nisu videli, da, nisu videli. Sam si ti to je. Kaže, čekaj, i vidim, hvala Bogu, to je redak slučaj. Mnogo ređe nego što je bio ranije. Kod mene najčešće nadrdani penzasi znaju da idu preko reda. Znači, onda svađaju se s prodavačicama, vređaju ih. Kaže, čekaj, materi, bre, pa šta ti je? Pa šta vređa ženu koja je u 8 sati drnda za tom kasom? I sad ti je ona nešto kriva. Zbog poskupljenja. A, i to. A, nije dobra cena. Sad kasirka kriva što nije, ne znam, identična cena na dva mesta. Da, ono u onom reklamnom materijalu i sad tamo na onoj polici. Pa čekaj, pa nije ona žena kriva. Onda on traži šefa. Šef dolazi, vide ljudi s kim imaju posla, prevrću očima. Znaš, ono... Da se kada sad čekaš na filip, ma tri, šta ti je, koji ti je brak? Što mora te tiraš ljude koji rade? To je, znači da nikad nije znao da ceni ljudi. Ceni čoveka koji rade svoj posao, a ma nemoj da ga maltretiraš, bre, ej. Možeš šofera u gradskom busu da pitaš, jeli, hoćeš da mi staneš, daleko mi, bre, stanice, stani 300 metara ranije, ali nemoj zbog toga da ga spopadaš i vređaš, ko kaže, ne mogu, ja moram stanem, stanem. Propis je takav. Samo se na stanici otvaraju vrata i zatvaraju. Kaže, šta ti košta da staneš? To može kažeš ovom međugradskom. E, on stvarno može ili neće. Ja kad idem iz Novog Sada, stajem kod Studenskog grada. Tu izlazim jer je tu, pazi, tu je stanica. Legitimna, zvanična stanica međugradskih autobusa. Međutim, jedne godine si mišao Nix Expressom, nije teo tu da stane. I izašao sam tek tamo na stanici, onda moram čekam na zeleni mjeno za penjem, pa u bus, do kuće. I ja mu kažem, čoveče, što ne staneš? Pa ovo je zvanična stanica, bre. Naljutio se, jer su mu pretresali autobus na putu, zaustavila ga policija. I išla je priča da nešto ti vozači švercuju. I zato ga je policija zaustavila. I pa su pretresali ceo bus dole, ono, znaš. Ko zna da su nešto našli. I sad on tako besan, neće stati. Ja i još neki ljudi, što on je on čoveče, neće ništa nema uslugu, to je zvanično stanac. Ali neće. Dobro. I to ti je to. Znači, nema pristojnosti na elementarnom nivou života. Znači, nismo naučeni pravilima i da, pazi, tvoja uloga se menja kako ideš. U kući si jedno, odeš da kupiš novine, pred trafikom si drugo, dođeš na posao, tu si treći. I da se toga držiš i da kažeš, čekaj, ovde u banci, pa ja sam stranka. To što sam ja Nobelovac, pa to niko ne zna. Ali zašto bi ja kao Nobelovac bio privilegovan da idem preko reda? A ako direktor hoće da me uzme preko reda, pa ja neću ni biti tu među strankom, on će mene uvesti na sporedne vrata, što se inače i radi. Pa neće niko ni znati da sam tu. Ja. Da to shvatimo. Ne, nema, to je, ubi Bože, to je. Pogotovo, kažem, sada, jer mi smo sada u situaciji
ovog u okviru ovog svjetskog raspadanja, mi smo u stanju raspadanja. A ovo je raspad zapadne civilizacije. Samo što to, naravno, u većini naša inteligencija ne shvata i neće da shvati, a i ne može. Civilizacija se uvijek raspada identičnom simptomatologijom. To se zove permisivizam. Kada postaje ne samo dopustivo i dopušteno, nego i poželjno ono što je važilo kao nedopustivo. Dakle, ono što je bilo nedopustivo već za generaciju naših roditelja, moje generacije, danas je poželjno i norma. I ti imaš priču, jel da, svi smo mi mraki konzervativci koje treba otposlati na nebo zato što se držimo takozvanih tradicionalnih, nisu to tradicionalne vrednosti, to su elementarne... Ili jesu vrednosti ili nisu. To su elementarne ontološke vrednosti opstanka normalnog ljudskog roda. Kad kažu Rusija štiti tradicionalne vrednosti, a i Putin to ponavlja. Nije imao nikog da mu kaže, ej, nemoj da koristiš već tradicionalno. To su jednostavne elementarne vrednosti. Ono što narušava, to nije vrednost, nego je antivrednost. Nema vrednosti i vrednosti. Što samo može ovako, znaš, u tim raspravama gde moraš da kažeš vrednosti današnjeg vremena, vrednosti budućnosti, vrednosti prošlosti. Najveća opasnost preti od te farmakološke industrije. Sad sutra neko kaže, ovaj lek ubija. Šta to znači? Pa je umro čovek, koliko ima godina? 65. Od čega je umro? Od infarkta. 65 godina, pa šta sad, nemojte, molim vas. Sve moguće. Pa što da ne umre čovjek od 65 godina?